I pozdrav za svu kripto ekipu, za sve ljude koji se interesiraju za kriptovalute, za zaradnu, za dnevni prihod, za mjesečni prihod, pasivan, bez ništa da radite, samo kupite token i čuvate, tokeni stižu, to je najbolje rješenje po meni u ovu bull run. Radi se o Sonorusu i o DJ Node. Znači, vi trebate kupiti jedan, a u stvari prvo ću malo proći o projektu. Znači, market cap je 8 miliona. Apsolutno abnormalno. Abnormalno malo. Po mom mišljenju. Zato je bull run tek počeo. I vidimo ovdje neki lijep skok sa 0.03 na 30 centa. Znači, to je bilo 10x. I tada imamo malu korekcijicu, koja po meni nije strašna. I samo da vas upozorim, ovo nije, mislim upozorim, da kažem da ovo nije neka kripto prijevara, niti je ovo je samo moje mišljenje. Znači, ja vas nagovaram da vi ovo kupite. Vi ovo ne morate kupiti. Vi možete vidjeti šta ja snimim i onda sami odlučite da li je to za vas ili to ipak nije za vas. Ja mislim da ovo je jako dobar projekat, tek na početku. I bull run je tek počeo, ima još puno do svog vrhunca. Ja mislim da bi sa ovih 8 miliona lako mogao kočiti na nekih 150 miliona. Samo više. Samo treba holdat. Znači, imaju jako dobru priliku. A da vam pokažem ovaj. Imamo produkti i DJ Node. Znači, jednom kupnjom DJ Node-a vi svakodnevno farmate i dobivate tokene na vaš wallet. Wallet povežete preko Trust Walleta ili Tangem Walleta. To jest, ne možete preko Tangema, nego možete samo preko onih klasičnih. Ja sam spojen preko Trust Walleta i meni nikad nije bio problem da prenesem tokene na mjenjačnicu ili da stakeam. Vidimo da je stakeano 9.900.000 SNS token. Znači, jako veliki broj tokena je zaključan. Ne može se projekt samo tako dampat. I da vam kažem zašto ima ovoliki mali broj SNS tokena u cirkulaciji. Zato jer tek smo na početku projekta. Tek se tokeni trebaju namajnat, isfarmat. Farmanje traje 4 godine. U 12. mjesecu je halving, tako da se farmanje prepolovljuje. Ja sam kupio 23. 3 DJ Node-a i dobio sam 75 tokena. Danas sam dobio 71, znači malo se smanjuje, ali ništa strašno. Ja bih kupio i više, ali nažalost nemam novac. Kad nešto zaradim ili neka kriptovaluta skoči koju imam u portfoliju, kupit ću svakako ovo, jer mislim da je ovo jako potencijalan token koji može jako skočiti. Imate dolje link preko kojeg možete kupiti DJ Node i referral kod. Imate 1PN8PP. Bez toga nećete nažalost moći kupiti. Zato jer to je kao pomoć kreatorima da ljudi što više vide. I to je po meni jako dobra stvar. Ovo nije plaćeni video. Niko mi nije platio. Ja sam ovo sam iskopao i mislim da je ovo pravo vrijeme za investiciju. Investicija vam se povrati za samo 4 mjeseca. Sve ostalo je vaš plus. Je vaš dobitak. Moj neki cilj će biti 10 DJ nodova. Mislim da bi se sa time moglo jako lijepo zaraditi. Sav novac koji ću dobiti stavljam u ovaj DJ Node. I mislim da neću pogriješiti. Ako ću pogriješiti, jebi ga, ako neću. 97% sam siguran da neću pogriješiti sa ovim. Jer se može stakeati i zaključati i dobijete pasivnu nagradu. Kada uđete na stranicu, bit će vam u maku. Stisnite login i wallet connection. I sada uđete na Trust Wallet, ja ću sada ući. Skenirat ću preko bar koda i sada mi se povezuje. Moram potvrditi. I sada ćete vidjeti da nije neka, da nisam išao inspect element da bi tu napisao, ne znam, 3 ili 4. Sad sam povezao. Vidjeli ste kako sam povezao. I idete, ako bi htjeli kupiti, idete na DJ Node. I da napomenem, svakih 100 prodanih DJ Node-ova cijena raste za $25. Idete buy, unesete onaj moj kod ili će vam kod ovdje već bit. Imate ga dole u
opisu videa. Još jedna jako bitna stvar. USDT na valetu morate imati preko BNB Smart Chaina. Inače nećete moći kupiti ovaj DJ Node. Nadam se da sam vam pomogao, da ćemo zaraditi. I mi se vidimo u sljedećem videu kada ću pronaći neki novi DJ Node ili ti nešto tako slično. Ali mislim da nažalost neću naći ništa bolje, samo gore. Ovo je zlatni biser u moru govana. Pozdrav!